Od Snežani jednoj umiljatoj vredi. Pobegla je ona iz rodne kućice, od maćih je zle u sve šurice. Društvo su je pravili, Meda, Lija, Zeka i njena ljubimica, Veverica Veka. Vuk Vučko je branio od gostiju stranih, pesmu Snežu budi, ševa lepa mira, a veseli cvrčak Toma divne pesme svira. Živela je Snežana kod patuljaka sedam, okružena ljubavlju i brigom. Lepo su se slagali i dobri su bili, dok se nisu svi u Snežu zaljubili. Svaki je poželeo da mu žena bude, ne treba se ljutiti, sve je to za ljude. Smišljali su načine kako da je proste, pa je svakog dana poklone donose. Da mi život ljutnja bude, da zaboravim na ljude. Život je radost i sreća, od plavog mora još veća. Snežu draga, vredna ti si, ali od mene vrednija nisi. Moja žena budi ti, radit ćemo skupa mi, radit ćemo dan i noć. Bićeš ti moja pomoć, ne moramo nikad sesti, ne moramo hleba jesti. Rad je dobar, a zarada lepa, pusti ljubav, neće biti do veka. Slušaj me, Radiša lepi, rad je dobar i ne šteti, ali mora umeren biti, čovjek mora odmoriti. Rad nije život ceo, već njegov sastavni deo. Zato se nemoj ljutiti, ne mogu ti žena biti. Moje oko sad te gleda, pa mi srcu mira ne da. Moram da te zaprosim, da se s tobom ponosim. Štedljiva si moja draga, imat ćemo dosta blaga. Nećemo ga trošiti, samo ćemo brojati. Pare će se množiti, banku ćemo otvoriti. Štediša, mili, s Bogom, ne mogu deliti život s tobom. Volim da štedim, to mi je po volji, ali da zavredim život bolje. U pare si se pretvorio, na ljubu si zaboravio. Kraljice moja Snežo, dugo sam od tebe bežao, da ti tajnu ne otkrim što u svome srcu krijem. Hoću s tobom da se ljubim, da se jutrom s tobom budim. Ljubit ćemo se stalno, mi ništa nećemo raditi, živet ćemo od ljubavi. Ljubiša dete, ne budi, tako ne žive odrasli ljudi. Ljubav je jako važna i ne treba da bude lažna. Čula sam od moga brata da kad beda na vrata ulazi, ljubav kroz prozor izlazi i polako prolazi.
Ne možeš se samo ljubiti, treba nešto i raditi. Živi se za ljubav, ali se ne živi od ljubavi. To znaju i u travnjavi. Kraljice moja, obraza beli, cim te ugledah, ja se veselim, što nađih za nas svog života, smrti u licu odzvanja, to je lepota. Raditi nećemo, ni ljubiti se, ni voliti se, ni stedati. Zapamti ovo samo ti, samo ćemo se smijeti, ahaha. Smeška, dragi, vesel ti si, ali put ka moga srca naša nisi. Smeh je koristan i vrlo zdrav, ali moraš imati stav. Reći ću ti, možda je greh, život nije samo smeh. Zavoleh te, moja draga, čim si ti u kuću došla? Čim sam tebe i ja ugledo, ljubav mi kroz vene prošla. Moje srce sad je tvoje, ako hoćeš ti ga uzmi. Delit ćemo dane i noći, delit ćemo dosta briga. Radit ćemo, pričat ćemo, čitat ćemo, štedit ćemo, gradit ćemo, volit ćemo, smejati se i ljubiti, jedno druga razumeti, podržati, utešiti. Ne mogu ti, moja Snežo, govoriti ja o sreći. Pogledaj u svoje srce, on će ti sve to reći. Reklo mi je srce moje, da hoće da bude tvoje. Svaki čovjek sreću kroji i ne treba da se boji. Duša mi je ispunjena, hoću da ti budem žena.